Pozdrav palestinci i palestinkice moje, kao što znate, danas je sa Palestincom ljudi, kao što znate, danas smo u balkanskoj eliti, znači balkanska elita ljudi, klan je prešao na level 12, kao što znate, evo tačno piše level 12 klan, pozvali su me pre, ali ja nisam imao nikako šanse, brate, da iskoristim, da uđem malo u klanu, da vidim situaciju. Idemo prvo pozdrave za ekipu, prvo, pošto danas snimamo, brate, ocenjivanje baza, pozdrav za JT, idemo danas direktno ocenjivanje baza od 1 do 10, razmislit ću šta će danas baš da bude. Oni dobio i ovaj rat, za 50 minuta je gotovo. Klan se dosta poboljšao po ratovima. Znači ovako, oni su imali 236 izgubljenih, sad su se nekako povratili u igri, što se kaže, brate mili, nekako su se baš porokali do toga. Idemo prvo pozdrave. Ovako, najveći pozdrav ide za nebeskog jahača, brate mili. Veliki pozdrav za nebeski jahač, brate moj, Max TH10 skoro. Fali mu heroj do 40. level. Pa kraljica do koliko ovako, on diže oba heroja, znači on kraljicu digo nenormalno, bukvalno onako da ga ocenimo od 1 do 10, to bi bila neka slaba sedmica. Onako po meni solidan igrač, max odbrana, sve solidno, brate mili, ali heroj, znači kralja si zaustavio, brate, to ne valja, brate, ne razumeš. Idemo dalje, idemo na Nemanju, veliki pozdrav za Nemanju, ovako, Nemanja je digo heroje, znači upotrebu i spell bost, brate mili, opet kraljica, opet svi dižu ove kraljice, šta je bre ovo, 30. level, znači on je bio max TH9, prešli na TH10 i onako max osed, nešto dovoljno sa herojima, nije nešto pretjerano radio. Znači max su heroji za TH10 level 40, tako ono da se znate ljudi, to je neki balans. Idemo dalje da vidimo, veliki pozdrav i za njega jedan, idemo za Bojketa. Bojke je organizator klana, on uvek pazi na ekipu. Sada koliko je ono, kažemo, on je isto na distanci sa herojima i sa kraljem. Sad ćete da vidimo kraljicu. 20. level skoro je max TH9, znači opet nekako su to preskočili te heroje. Ja ne znam šta je danas s ovim ljudima, samo maksuju kraljicu, a kralja ostavljaju sa strane. A kralj i kraljica su u kombinaciji najjače, ljudi moji. Da li vi znate koliko to vredi? Ovako, znači da vidimo dalje sada. Znači Bojke, za tebe bi jednu onako pa slabunjavu šesticu, brate, zato što jebi ga, brate, znači mora se preživi, idemo ovako dalje. Znači posle Bojketa imamo Ser Žile, jedan veliki pozdrav za Ser Žileta, brate, a ovaj je zajebo vek, brate. Koliko se meni čini, on je ovdje jedna raščevčina od TH11, ali može da prođe neka jedna slaba trojka, brate mili, može da prođe jedna slaba trojka, ne bi da prekomentarišem ovo previše, ali dobro je, brate mili, potrudio se lik da mraša kako treba. Idemo prvo da vidimo heroje. Slabo, bato moj, elektrozmajevi treba na level 2, tad su najviše korisni. Spelovi da se dižu kao što su Led i Rage, to bi ono najosnovnije bilo za njega. Idemo da vidimo dalje. Black Dracon, ovo je, brate, crni zmaj, brate mili, kako ga nazovem sa engleskog jezika. Kada pogledamo ovakvu situaciju, on se najviše izvukao, brate, 15. level kralj, 15. level kraljica i 12. level kralj. Pa i nije nešto preterao, brate mili, sada da kaže da je neki preveliki raš. Level max je za TH8 kralj level 10. Njemu ćemo da damo jedno šesticu, brate mili, ajde nekako da prođe ovo sa šesticom, petica, negdje između šestice i petice, brate mili, ali zbog odbrane, brate mili, to je odlično kod njega. Idemo dalje da vidimo, tu je bio crni zmaj, idemo kod Killera. Killer je bio u onim prošlim klipovima, tako da ono ljudi, očekuo sam od njega još više da se potrudi, brate mili, da se maksu onako, da ga štrefi, brate, infarštu se kaže. Dobro je balkanska elita, brate, nije nešto preterano jaka, ljudi moji, ali sada da kažete da osnovno pravila, brate mili, igre, uvijek ima neka kombinacija. Ali dobro, on se baš trudio, dečko, nema šta da kaže za njega, veliki pozdrav i za njega jedan, idemo za Dakijem. Dakijem je ovako, on isto TH10, znači bukvalno većina igrača iz klana su TH10, znači onako, solidno, brate mili, opet heroji mali level, kraljica opet mali level, brate, kralji i mogu da zažmurim ovo, brate mili, za ovako nepoštovanje igre, brate mili, kako on ovdje pružio, na TH10, brate mili, trebao si da digneš barem heroje do levela 30. Tako bi najbolje, brate, izgledalo. A sad idemo dalje. Nema veze, bukvalno kad bi izbrojio njih troje, sada četvoro, brate mili, koji su baš onako malo više žurili, brate, što se kaže. Idemo na odmah novog Dark. Ovo je Dark Knit, brate mili, idemo na njega. Sad vidimo njega, on je isto, brate mili, u klanu neko malo duže vreme, čini mi se.
teži period za njega, brate mili. Sad će na ocjenjivanje on kod mene. A da, zaboravio sam ocenu za Dakijem, brate mili. Čekaj malo da vidim ovako. Ja ne znam, sad sam sve izbrljao, brate mili. Ne znam, na Black Dragon Killer, bre. Ja sam stao kod Killera, beše. Ne znam koju sam ocenu njemu teo da dam. Ajde od početka, pošto ja sam se malo zbunio. Neka bude neka 6, brate, odmah da bude neka 5, brate, opet da balansiramo, ali opet ne znam, nije ni to zaslužio. Ipak sam vidio kod nekog da ima 30 level kraljicu, brate mili, ali dobro, nema veze. Dakijema, ajde opet kod Dakijema. Idem na njega opet, pošto promaših. Opet. A to je on, brate mili, nema veze, brate mili, idemo dalje, Dark Knight. Ček da vidimo, mislim da sam se malo zbunio, idemo ovako. Idemo kod ovog DJ-a, brate, on je isto jedan co lider u klanu. Opa, brate mili, ovdje ima šta da se vidi, ljudi, pogledajte ovo. On je, brate, bukvalno, znači, makso sve. Ovo je, brate mili, ovo je ono, znači, najjača nagrada za njega, brate, ide jedna čista 10, brate, znači, zaslužuje čovjek. Jedna čista 10 zato što je imao heroje max level 40 i Gandalf je krenuo da digne jako lepo i jako pošteno, brate mili. Znači, jedna čista 10 za njega ide, baza isto super, odlično, solidno, brate mili, za tebe. Veliki pozdrav, brate, ja sam se malo zbunio u klipu, sad će da vidimo dalje. Da, ovdje neko kao žile, brate, razumete ljudi moji, znači uvijek neka kombinacija njih, koliko se javljaju sad za YouTube, da vidimo još jednom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, njih 9 komada su se javili, brate mili, za ovo snimanje. Idemo ovako da doniramo odmah gameovima, pošto ja sam uzimao stalno Gold Pass, ljudi moji, ušao sam čak i u legendu, što je veliki plus po meni. I šta bi rekao dalje? To bi bilo to što se tiče ocenjivanja. Uskoro će da vidite napade u legendi kako idu i to bi bilo ono solidno, braćo. I tako, ljudi moji, ostanite uz mene, bacite like, bacite sub, bacite koji komentar i vostra.